Ovo je slatko. Ovo je moderno ove godine, ali prugice. Iza je bila super uz neke čizme. One kao sock boots u nekoj intenzivnoj boji, ispod možda Dolce Vita. Kaj ti misliš? Ovo se da zavezati. Bok, ja sam Barbara i danas sam došla u Arena Centar na Dress Day pronaći si jednu haljinu jer nikad dosta haljina. Bok, ja sam Lorin i došla sam na Dress Day u Arenu i mislim da sam upravo našla pobjednicu i haljinu koju ću obući za jedan vrlo važan event sutra. Bok, ja sam Iva. Došla sam u Arenu Centar na Dress Day naći si haljinu za večeras.